Poštovani gledalci, pratite emisiju Vesti informativnog programa Radio Televizije Braničevo za sredu 19. septembar tekuće godine. I po običaju, odmah na početku da pogledamo vesti koje su obeležile dan za nama. Početak rekonstrukcije osnovne škole Sveta Mihajlović u Burovcu. U Petrovcu završeno asfaltiranje još jedne ulice. Ekostep Pelet najavljuje obeležavanje prve godišnjice uspešnog poslovanja. Priče sa pijace. Osnovna škola Sveta Mihajlović u Burovcu pretrpala je velika oštećenja u nedavnim poplavama. Mi smo prisustvovali početku rekonstrukcije ove velike zgrade i evo šta smo zabeležili. Dobar dan svima. Danas se nalazimo u Burovcu. Zadovoljstvo mi je što mogu ispred lokalne samouprave da se obratim široj javnosti, a povod je jako lep. U pitanju je otpočinjanje građevinskih radova na rekonstrukciji osnovne škole Sveta Mihajlović u Burovcu. Ovo je jedan od objekata koji je u poplavama koje su se zadesile u junu mesecu ove godine pretrpeo veliku materijalnu štetu, te danas učenici ove škole ne pohađaju nastavu, već su trenutno na nastavi u Busuru. Za jako kratak period, kao što smo najavljivali, uspeli smo da obezbedimo i finansijska sredstva za samu realizaciju projekta, kao i sam projekat za rekonstrukciju ovog objekta. Moram da istaknem da nije bilo ni malo jednostavno da se do ovog trenutka dođe, da je bilo jako teško, da iza svega stoji veliki rad, entuzijazam i istrajnost da se u svemu ovome uspe, da smo imali obavezu i prema meštanima naselja Burovac i prema građanima opštine Petrovac da sve ovo uradimo i da dođemo do ovog trenutka kada smo u samoj realizaciji projekta, jer je ovo bilo obećanje i evo mi smo dato obećanje ispunili. Radovi su otpočeli, radovi će da traju nekih 4 meseca, nakon toga ćemo tako reći dobiti jedan potpuno novi objekat. U okviru rekonstrukcije objekat će biti urađen po najsavremenijim standardima u graditeljskom smislu. Objekat zgrade će dobiti novi krovni pokrivač, biće zamenjena kompletno PVC stolarija, prozori i vrata. Što se tiče unutrašnjih radova, takođe će kompletno biti adaptirane sve prostorije, fizkulturna sala koja je bila najviše oštećena u samoj poplavi, gde je voda bila nekih 2 metra, takođe će biti sanirana. Znači, što se unutrašnjih radova tiče, u okviru tih unutrašnjih radova biće obuhvaćeni molersko-fasaderski radovi, kao i radovi na novim elektroinstalacijama i radovi na sanaciji toalete. Što se tiče radova u samom dvorištu, dvorište će dobiti potpuno novi izgled, dobit će novu travnatu podlogu, kao i LED svetiljke. Takođe bih izdvojio jako bitan detalj, a tiče se igrališta, koje će nakon rekonstrukcije biti sigurno jedno od najmodernijih u Braničevskom okrugu, zato što se sama podloga radi od gumene podloge koja je poznata kao tartan. Rekao, do svega ovoga je bilo jako teško doći. Najveći teret u celoj ovoj priči iznao je predsednik opštine Duško Nedinić, koji je više puta apelovao i na nadležna ministarstva i bio na sastancima u Vladi Republike Srbije u Kancelariji za upravljanje javnim ulaganjima i evo uspeo da
sredstva preko Kancelarije za upravljanje javnim ulaganjima i obezbedi. Vrednost celog projekta za ovu školu iznosi 96 miliona dinara sa PDV-om, a pored objekta osnovne škole u Burovcu, u istom projektu realizovat će se i rekonstrukcija osnovne škole u Krviju, čija je vrednost radova oko 35 miliona dinara. Nadamo se da će do početka narednog polugodišta učenici Burovca da svoju nastavu i pohađanje nastave u svojoj školi. Ja kao direktor škole u ime učenika, u ime radnika škole, u ime roditelja, staratelja i naravno meštanina sela, zahvaljujem se prvenstveno predsedniku opštine gospodinu Dušku Nediniću za svim naporima koje je uložio da bi pokrenuo ovu investiciju, da bi investicija došla u selo Burovac, konkretno znači investicija na sanaciji škole uništene u poplavi. Pošto već pomoćnik predsednika obavestio, dao obaveštenje o svim radovima koji će se raditi, ja ne bih zaista ništa tu dodala. Apsolutno je sve to rečeno, ali bih napomenula da je zaista u istoriji ove škole ovo jedan od najznačajnijih projekata investicija od kako postoji škola, izuzetne vrednosti i za selo, naravno i za opštinu, pa mislim i za ceo Braničevski okrug. I mi kao škola nadamo se da ćemo novu kalendarsku 2019. godinu dočekati u ponovu matičnoj školi, nastaviti nastavu u jednom zaista prelepom ambijentu i mislim da će škola posle ove investicije svih ovih radova biti verovatno jedna od primjer kako treba da izgleda škola u 21. veku. Hvala. U Petrovcu je završeno asfaltiranje još jedne ulice. Ovoga puta u pitanju je Karađorđeva, ulica koja je imala najviše problema u nedavnim poplavama. Sanacija i adaptacija lokalne putne mreže opštine Petrovac na Mlavi po programu sa Ministarstvom privrede nastavlja se i danas na ovom mestu. Danas otvaramo Karađorđevu ulicu, ulicu koja je vrlo značajna za opštinu Petrovac i za sam grad, jer u tom kvartu ima više od 100 domaćinstava. Podsjetit ću da smo ovde početkom godine uradili kanalizaciju, a zatim smo u sadejstvu sa Ministarstvom privrede uspeli da izvršimo i asfaltiranje ove ulice. Ovaj kvart ili ovaj deo grada je posebno značajan za nas, jer smo ove godine imali jako teške trenutke. Noćima smo branili grad od poplava, ovaj deo je bio naročito pogođen i građani ovog dela grada su bili jako lošeg raspoloženja i u jako lošem ritmu, jer je to uticalo na normalan život i rad. Danas, hvala Bogu, slavimo ove stvari koje smo uradili. Danas smo tu uspeli da asfaltiramo. Vrednost investicije je oko 4 miliona sa PDV-om, pričam samo o asfaltiranju. Opština Petrovac na Mlavi je učestvovala polovinom novca plus PDV, ostalo je Ministarstvo privrede. Koristim naravno ovu priliku da se ponovo zahvalim svima koji su pomogli opštini Petrovac na Mlavi, a pogotovo predsedniku Republike Aleksandru Vučiću, Ministarstvu privrede, kažem Vladi Republike Srbije, svim ljudima koji pomažu opštinu Petrovac na Mlavi, jer kao što sam više puta rekao, nama je svaka pomoć potrebna, mi smo velika opština sa jedne strane, a sa druge strane zapostavljeni smo u poslednjih 20-30 godina, tako da sada stvaramo preduslove da možemo doneti mnogo bolji život u opštinu Petrovac na Mlavi, ali za sve to je potrebno da imamo puteve, da imamo infrastrukturu, da glavni infrastrukturni projekti budu uvaženi od strane vlade kao što se to danas čini. Hoću ovom prilikom da kažem i to da će u narednih desetak dana biti postavljen tender za
vodotokove drugog reda, odnosno rekonstrukciju svih vodotokova drugog reda u opštini Petrovac na Mlavi, pa se nadam da će u narednih 3-4 meseca početi i radovi, jer tender obuhvata i formiranje glavnog projekta sa jedne strane, sa druge strane i izvođenje radova. Uspeli smo to u saradnji sa Kancelarijom za javna ulaganja. To će biti urađeno i u Busuru i u Burovcu i svuda gde je opština Petrovac na Mlavi pogođena zadnjim poplavama. Kažem, raduje me i daje mi snagu i motiv činjenica da je ovde danas izašao veliki broj ljudi, da su naši sugrađani, komšije izašli da ispoštuju sve ovo što smo marljivo radili, a rezultat se vidi. Pa evo ovako, ovim potezom, asfaltom ovde što smo završili, zaokružili smo projekat ceo koji je bio planiran. Znači, kanalizacija je urađena i vodovod, i evo sa asfaltom smo završili to. I kao što je predsjednik rekao, u planu je da rešimo što se poplava tiče, da ljudi se ne plave više. Kao što ste čuli, da je predsjednik najavio da je projekat u toku i u 3-4 meseca ćemo početi da radimo, tako da ćemo sve kanale koji su ovdje i svi problemi koji su bili u ovoj ulici i u 8. oktobar u narednom periodu će biti završeni. Živim u Karađorđevoj ulici i pre svega bih htio da se zahvalim opštinskoj vlasti i svima koji su učestvovali u ovom projektu, jer je dugo vremena prošlo dok smo uspjeli da izdejstvujemo pre svega da ulica dobije kanalizaciju kako treba, da dobijemo vodu koju smo vukli godinama sa 8. oktobra i najzad što je najvažnije nama svima bio taj asfalt koji je godinama čekan i obećavano i nikad ništa nije bilo urađeno. Evo sad je došao taj trenutak. Mnogi u to nisu verovali, pa mogu da kažem i ja jednim delom nisam bio više siguran u to, ali evo, hvala Bogu, sve je to urađeno kako treba. I zadovoljni smo sad, jedino nam preostaju ti kanali i taj problem sa poplavama gde nam dolazi voda iz 8. oktobra iz Karađorđeve, ali evo, predsjednik je rekao i mi verujemo da će to uskoro da bude rešeno. Samim tim mi možemo samo da budemo zadovoljni i zahvalni na svemu što je za nas učinjeno i da nastavimo dalje da radimo i da pomažemo drugima ako je potrebno u takvim nekim stvarima. Šta reći, ovaj divan dan je stvarno evo došao. Ovo što su već komšija Gipa i Zlatko rekli, ja bih samo da ponovim, ovo je izvanredan stvarno dan, pogotovo za sve meštane ove ulice i za same našu firmu. Nema više onoga što je bilo, nadamo se da će tako i da nastavimo dalje radove. Divan dan, zahvalio bih se pre svega cijeloj upravi, opštinskoj upravi, sa čelom predsjednika opštine, zahvalio bih se puno Gipi, jer je on jedan od glavnih organizatora svega ovoga. Da njega nije bilo, verujem da bi to još, da bi malo kasnije to bilo, međutim, eto, zahvaljujući njemu to se ubrzalo i eto, Bogu hvala, imamo sada prilike da živimo u boljim uslovima. Evo, opština je uradila ono što je obećala, ali šta je sa komšijama koji su ispred svojih kuća zatrpali kanale, a onda kad dođe voda, kukulele? Znate šta, da vam kažem, nije u mojim nadležnostima da ja govorim o tome, ima tu institucije koje se bave takvim stvarima, ja lično ne mogu da sudim niti da kažem nešto dobro ni loše o tome. Dobro, evo, ja ću da odgovorim na pitanje kompleksno. Pa dobro, mislim, to dešavalo se i gorih te priča. Pričali smo na tu temu 100 puta, ali ja se nadam da, i što je Zlatko rekao i što je predsjednik najavio, da se ne ponavljam, da ćemo u narednom periodu da rešimo to i da živimo kao sav normalan svet što živi. Petrovačka firma EcoStep Pelet najavljuje za subotu obeležavanje svoje prve godišnjice uspešnog poslovanja. Pozivamo vas 22.9. u Petrovcu na Mlavi u fabrici EcoStep Pelet sa početkom od 11 časova do 15 časova na dan otvorenih vrata. Godinu dana je za nama. Šta se sve desilo u ovih proteklih godinu dana? 365 radnih dana je prošlo iza nas, prvih naravno, nadamo se da će ih biti još dosta. Povodom ovoga želimo da pozovemo građane da dođe da vide koliko smo napredovali za ovih godinu dana, šta smo sve uradili, s obzirom da svi građani znaju na šta je ličila ova fabrika, koliko smo ulepšali sam grad Petrovac na Mlavi. Ono što je bitno još, vi ste društveno odgovorna firma. Videli smo vas na mnogim manifestacijama, bili ste donator, prijatelj manifestacije.
Da, jesmo. Trudili smo se da damo svoj maksimum koliko smo naravno to mogli. Učestvovali smo kao sponzori na mnogim dešavanjima koje su se dešavala. Iza nas je veliki broj priznanja, zahvalnica i diploma za firmu Ecostep Pellet. Ti si jedan od onih koji su tu od samog početka. Kako izgledalo kad ste ušli prvi radni dan u krug ove fabrike? Pa, zatekli smo ovo stanje malo, kako da se izrazim, mašine su bile dosta zapuštene, znači morali smo prvo da izvršimo remont mašina, pristupilo se znači tom remontu, očišćeno je sav ovaj haos koji smo zatekli, izvršili smo remont i krenuli sa proizvodnjom. I evo vidimo sad zgradu koju mnoge evropske firme bi pozavidele da mogu da rade u ovakvim uslovima. Pa uslovi su odlični, sjajni, znači za radnike i za naravno, naravno i normalno sve to utiče i na kvalitet same proizvodnje i na pelet, što je krajnjem kupcu najbitniji od svega. Znači trudimo se da proizvodimo vrhunski pelet i mislim da će građanima biti najzanimljiviji taj deo priče, sama tehnologija proizvodnje. Da li to znači da će moći da uđu u fabriku, da posete, da vide u stvari kako mašine rade? Naravno, na dan otvorenih vrata, znači svaki građanin će moći da dođe da obiđe znači kompletan proces proizvodnje, da vidi kako se sve to melje, suši, pakuje, strečuje, znači priprema za transport, i mislim da će to građanima biti možda najzanimljiviji deo od svega. Znači, ovo su... A ja mislim da će ipak najzanimljiviji deo da bude na kraju uz muziku, hladno pivo i domaće kobasice. Pa verovatno i hoće, kako za koga, ali nadamo se da će biti zanimljivo kompletan program koji smo pripremili, tako da pozivamo sve ljude da dođu i da sa nama podijela se te trenutke. Mi smo deo tima Ecostep Pelleta. Vidimo se u subotu. Posjetili smo Petrovačku pijacu i evo šta smo zabeležili. Sreda je pijačan dan u Petrovcu. To je vreme kada mnogi iz okolnih sela dolaze u grad da vide, da budu viđeni, da nešto kupe, a neki i da prodaju. A mi dođo smo do pijace u Petrovcu da vidimo šta se promenilo u prethodnim danima. Da li je nešto poskupilo, da li je nešto pojeftinilo i na šta se žale seljaci, ako su uopšte žale. I evo na pijaci vidimo našu čuvenu tetku, tetku one naše još čuvenije udavače. Pa da pitamo onda, šta bi sa našom udavačom, gde je? Ona je zapošljena. A je se udala? Nije još. Znači konkurs ostaje i dalje otvoren? Ostaje, ali ima momka. Znači televizija je pomogla da nađe momka? Je, baš tako. Baš tako. Hoće li da nas zove u svatove? Obavezno, bit će snimanje, 100 dinara. A, mislim, snimanje nije 100 dinara, nego šta je 100 dinara? Ne, karfiol je 100 dinara. A da vidimo, znači, snimanje je besplatno, svatba je, kad se očekuje? Pa, na jesen. Evo, dođe jesen, a ja neoženjen ostao. Pa, ne znam koja jesen, možda sledeće godine. Pa dobro, a kome je to išlo najbolje, to prvo da džasinje? Našoj televiziji ili nekom iz kraja? Pa, vaša je najbolja televizija. Pa da je ne menjamo. Ne menjamo uopšte, ni kanal, ni televiziju. Pa dobro, pozdravite nam onda udavaču i da je vidimo sa dečkom, da vidimo možda i on nešto kaže lepo. Jeste, baš tako. A šta se umeđu vremenu ovde dešava? Šta se prodaje, šta ima? Prodaje se svašta, za zimnicu, od karfiola, paprike, paradajza, turšije, krastavčića, kupusa, svega. Jel su žene vrednije sad ili pre? Pa neke jesu, neke nisu. A da li neke odbija cena? Je li je skupo? Pa jeste, sad u poslednje vreme, jedno nedelju dana, paprika je malo napravila veći skok, paradajz isto poskupeo, tako da mnogi komentarišu baš danas, ostavljat će manje ili neće. A po vama, je li dobro ostavljati zimnicu? Pa jeste, ja ostavljam svakako bilo kakva cena da bude. Ja imam i moje, ali i da nemam svakako bi kupila koliko toliko. Šta najviše ostavljate? Pa mi turšiju, krastavčiće, kiseli kupus, ajvar, znači sve ono, mleven paradajz. Kako spremate ajvar? Od kojih paprika? Od ove najbolje crvena slonovo uvo, najmesnatija paprika. Od pečenih ili barenih? Pa pečenih, najlepši. E onda, evo, ekipa naše televizije dolazi da gleda kako se sprema ajvar, a i da ga degustira. Vi se pozvasmo, a vi kako hoćete? Može, može, kad budemo pravili, pozvaćemo vas da dođete da gledate. Eto, reč je reč. Jeste, i da probate.
Na pijaci se nešto i kupuje, prodaje, ali se i lepo druži, priča, evo vidim da se baš lepo družite. A normalno, to je normalno, tako treba normalno ljudi rade, da se druže, ne samo da prodaje. Ali ne vidim pivo nigde. E pa mi ne pivamo, mi se družimo nikojim ne pijamo, a ne odgovara nam i oni drugi, ali dobro. I o čemu se priča dok se čekaju kupci? Pa razne stvari. Priča se i o proizvodu, i o poslu, i o politici, znači o svemu. A žene? Pa to ne smemo ako su žene pored nas, pa ponekad može i to visi. Evo sad u poverenju, niko nas ne gleda. U poverenju niće da nas vide na televiziji, vrat. Ovo će ti prišati, jeli? Taman posla. A kad dolaze ove neke domaćice da kupuju, šta kupuju ovde, šta vole da kupe, krastavčiće, prastak? Vole krastavac, kad je svež, lep. Sve vole u stvari. Sve što je domaći. I ovo, zašto je dobar ovaj krastavac? Pa on je dobar za salatu, može se koristi ili za turšiju, kako mi seljaci kažemo, se stavlja za zimnicu, za turšiju, znači da se kiseli. A može se koristi i u običu salatu, kao i ovaj crni. Pošto je ovaj krupniji, a pošto je ovaj sitniji? Da, 80 i ovaj 80 dinara, ovaj sitniji je 100 dinara, a kad se uzima na više na gajbo, 80 dinara. To kod mene, sad kod druga može i drugačije, ali kod mene... Jel može da se pogađa, da se cenka? Pa može to, uvijek ima neka tolerancija sitna, ne može velika, ali sitna ima. A ko ima veći popust kad dođe, muškarac ili neka dobra snaša? Sad zavisi koji radi, možda bude i ovako i onako, nije ograničeno. Neko kupuje za zimnicu, a neko kupuje i nešto da se zasladi. Šta kod vas može da se kupi? Kod mene može samo jabuke, grožđa, bilo, već je nestalo i to je to. A odakle su jabuke? Iz Četereža. Je to vaše domaće? Da. I kako je bila ova sezona? A pa jednu stranu je udario grad, a drugu nije. Ovamo gde su jabuke manje je bilo. Je li to uticalo na cenu? Naravno, naravno da uticalo, da. Je li pojeftinilo? Pa, ove koje su udarene od grada, one su jeftine, a ove koje nisu, uvek skuplje. Je li kupuju ljudi voće ovde? Apsolutno, da. A šta kažete kad uđete u prodavnicu, pa vidite tamo ove jabuke iz uvoza, lepe, velike, krupne, a nema ukus nikakav? Pa, čujte, iz Poljske uvoze, lepe su na izgled, su lepe, perfektne. Ali naše su jabuke naše. I tako bolje se prodaju naše domaće nego ove... Zašto se koriste? To je baš za mene, mislim. Evo, ove kupuju recimo za pitu. Ove žene kupuju više za pitu, a ove su slatke, obično da jedu. Eto, ovo su ajdared. Malo nakisele. Malo nakisele, tačno, pa znate, sve ne treba da mi pitate. I slatka domaćica mora bude pita i još slađa. Još slađa, naravno. A da pitamo i kupce, šta se ovde kupuje? Pa kupuje se zimnica, evo sad momentalno pečurke, ali sad ću da kupim krastavac, papriku, karfiol, da se spremi zimnica, da se ukiseli naravno, kupus još malo i tako. Kakve su cene? Pa onako nisu baš ni velike, a boga mi ni male. Izgleda da cene nisu loše, ali su plate male. Eto, eto je to. Plate i penzije mnogo male i onda nama se čini da je to mnogo skupo, a i možda i nije jer i ljudi treba da rade na tome i eto to je to. Teško je sve to napraviti? Jako teško, nije baš lako. A šta pravite od pečuraka? Pečurke uzimam sada da pržim, a inače i njih isto kiselim kao i krastavac i papriku. Može neka pita sa pečurkama? To obavezno, nema tu šta. Ajde da čujem recept na brzinu. Pa ništa, malo se luka iz dinsta i pečurke i šta drugo, šta bi... Luk, crni, beli, praziluk. Sve, i onda malo se stavi i povrće u njega da bude ukusnije i eto, prelepa pita. Odlično, znači kad ćemo to da probamo? Izvolite, pa i sutra. Može i sutra, izvolite. Jesen je vreme kada mnoge vredne domaćice pripremaju zimnicu. A šta se najčešće sprema? Pa recimo paprika. Evo ovde... Crvena, mesnata, odlična paprika, cena 90 dinara kilogram, ali kad se kupuje ovako, veliko pakovanje, na kutiju. A kakva je ispod? Pa da vidimo. Pa dobro, klasično. Gore malo lepo, a dole malo ona lošija. Sve će to ipak da završi u ajvaru, gde bi drugo. A sada vreme za mog kolegu Nikolu Majkla Radosavljevića i njegovu vremensku prognozu. U četvrtak sunčano i toplo, vetar slab i umeren jugoistočni. Minimalna temperatura od 6 stepeni, maksimalna dnevna do 26. Toliko u vremenskoj prognozi za četvrtak. Za kraj da pogledamo još jedan puta vesti koje su obeležile dan za nama.
Početak rekonstrukcije osnovne škole Sveta Mihajlović u Burovcu. U Petrovcu završeno asfaltiranje još jedne ulice. Ekostep Pelet najavljuje obeležavanje prve godišnjice uspešnog poslovanja. Priče sa pijace. Poštovani gledoci, pratili ste emisiju Vesti informativnog programa Radio Televizije Braničevo. Ostanite i dalje uz naš program. Prijatno!